večer svima. Dobro večer. Ja sam Marina Goden, dolazim iz Slavonije. Dobrodošli, Marina. Hvala. Čime se bavite? Bavim se glazbom, imam svoj OPG. OPG. Šta uzgajate na OPG-u? Kao OPG Marina Goden imamo zemlju, imamo konje, imamo bikove, imamo svinje. Imamo kokoške i jaja. Naravno imamo dovoljno jaja da opskrbimo užu i širu obitelj, tako da što se toga tiče ne moram se brinuti. Ali naravno glazba je moja ljubav, zato sam upravo ovdje se i prijavila da može što više ljudi čuti za mene. I to je nešto ukratko čim bi se ovako predstavila vama. A koliko dugo pjevate? 20 godina. 20 godina. To ste krenuli sa 2-3 godine već. Wow, lijepo tebe. Lijepo. Pa ne, hvala puno na komplimentu, zaista. Puno vam hvala. Hvala. Inače nije ovako slatkorječiv, Ali hvala vam puno ali stvarno na komplimentu. lijepo. Sjeti se nekad i nama to reći. Čime ćete nam se predstaviti pjevanjem onda, ali tako? Šta će mi život bez tebe, dragi? Opa, odmah u kost. Mi smo onda spremni, tako da evo, kad ste vi spremni, samo krenite. Može. Će mi život bez tebe, dragi, kad drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mom. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mom. Jesen je tužna, već odavno došla, uzalud čekam, uzalud se nadam. O majko moja, toliko ga volim, samo je on u srcu mom. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Kad ostaneš sam. Hvala puno. Marina, ne postoji
Ne postoji bolja osoba ovdje, među nas četvero, da započne sa komentiranjem od Fabijana. Pa izvoli. Imaš pravo. Ja znam. Dakle, Marina, moram priznati da ste me iznenadili svojim glasom. Time što je dobar dio pjesme na početku zaista nizak. I vi ste nekako, neću reći da ste se mučili, ali ono, bilo nekako duboko ono, i onda je došao refren u kojem ste se zaista dali i vidjelo se da vi to radite već jako dobro. Hvala. A rekao sam ti da se 2 do 3 godine počeo pjevati. Marina, s takvom lakoćom ste odrali tu dubinu. Baš ono... Baš vam je doma. Ne da pjevate već 100 godina, nego ono, ok, ja sam sad došla, nakon toga ću sjest na svog konja na svom OPG-u, pa ću malo još pogledati tam kaj je naraslo, kaj nije, ovo ono, pa ću još otići na gažu i on ću se vratiti ponovo na nog istog konja i tak dalje, a jo da, mogla bi stati na super talent, pa malo ljudima pokazati kako se to radi. Ma ne, Marina, halo, hoćeš duboko, hoćeš visoko, hoćeš glatko, hoćeš ovako, onako, meni ste bili super. I vi ste meni super. Izvoli, Martina. Pa ja ću se zbilja nadovezati, složiti, meni je to bilo baš jako dobro pjevanje. Meni se čak možda više svidjelo u dubinama. Baš. Jer ima jednu tu prirodnu, tamnu, a opet mekanu boju. Niste ono forsirali i gurali dubinu. Jako sam vam vjerovala. Baš svaka čast. Hvala ti puno, Martina, predivno si. Pa ovo je bilo tako jednostavno. Jednostavno da jednostavno ne može biti da... ja sam uživao, ja ću samo to reći, eto. Hvala puno, hvala Davore. Krećemo odmah na glasanje. Fabijan. Da. Hvala puno. Maja. Da! Hvala ti puno. Martina. Da. Hvala od srca. 4. da. Hvala na dolasku. Pozdrav. Zdrav. Molim vas, hvala. Odlično. A i neka fina gospođa. Ej, s takvom lakoćom. Da, pa konja zamisli kak je ima. njenim konjima i svinjama i kravama lijepo, bikovima. Ona dođe, pjeva njima tamo. Marina, doći ćemo svi do tvog OPG-a i zajedno zapjevati koju narodnu. Ovo je bilo top.